I ćao svima, dobrodošli u moj novi vlog i ovo je nastavak onog vloga od juče, pa da počnemo! Znači, sedam uzimam tastaturu. I evo me, i prvo što kucamo jeste ove šifre. I možemo napolje. Sad ću da vam pokažem te šifre. Imam nove šifre, ali ajde da prvo uzmemo ove stare. I sada imam nove šifre, znači prva nova šifra je Y, T, E, I, C. Druga je C, I, G, G. Jeste, to je druga, treća je S, E, I, I, znači koji hvala su gradu. Ajmo, dobro, nećemo. Alo bre, sveo si mi kola.
Sad ćemo da idemo malo na autoput, da vidimo šta se tamo dešava. Da izvedem još jedan veliki skok i da li mogu. Mogu taj skok samo da da mu uzmem ovoj oguži. Sad je vremen za veliki skok. Pokušat ću da ga napravim. Ali ako ne budem uspio, nema veze. Ali pokušat ću da ga napravim. Sledi veliki skok. Jopa, brate. Opa!
Preskočio sam most! Ne mogu da verujem, brate, preskočio sam most! Jopa! Dobro, ti još jedan veliki skok. Samo je ovdje. Ovo je ovdje. Sad ću da pravo jedan veliki skok. Brate, kako ona je skočio, brate. Jopa! Pa nije mi bilo. Ja već pokušat ću još jednom. Opa, brate. Bravo, majstore, dupuj okret. Opa. To na mostu sam, brate. To na mostu sam, brate. Vjerujem da sam doskočio na most. Da vidimo šta se tamo dešava u drugom gradu. Jopa! Jopa, brate! Ovo je doskok! Idemo dalje da vidimo šta se dešava u ovom gradu. Šta se... Ahem.